Gledajte prelistavanje. Danas je 10. decembar. Novine prelistavamo sa Vladanom Đurkovićem, umetničkim direktorom Dadova. I naš Alba Jovanović, gost, voditelj, domaćin. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Gospodine Đurkoviću, vi ste od 15. godine u Dadovu. Yes. Kako ste došli, odakle ta ljubav i kako ste izdržali? Koji je to put koji ste prešli? Da, ja sam šokiran da je 15 godina, sad sam shvatio. Pa ja sam došao u 8. razredu u pozorište Dadov, kao i sada što deca dolaze u želji da se bavim glumom. I već u drugom razredu gimnazije shvatio sam da me gluma ne zanima i da nešto drugo je sfera mog interesovanja, ali u svakom slučaju u vezi sa pozorištem. I nekako sam shvatio da bi volao se bavim režijom i 2007. godine sam upisao režiju na Fakultetu dramskih umetnosti. Za to sve vreme sam nekako i bio u vezi sa Dadovom glumio, bio asistent rediteljima i tako sam se nekako profilisao za pozorišnog reditelja. I evo danas sam bavim... umetnički direktor. I da, 2011. me je sačekalo mesto umetničkog direktora. To je lepo. Lepo ste rekli, sačekalo me mesto, ali do duše vi ste vredno i dugo radili. Dadov neguje tu školu, rad sa mladima. To je škola glume i govora. Tako je. Dakle, pripremate, radite sa mladim ljudima. Evo, da kažemo, nova audicija u januaru. Tako je, mi imamo dva puta godišnje audicije za prijem novih članova. Sljedeća audicija je u januaru, znači 14. i 27. januara od 11 časova. Bliže informacije o audiciji mogu dobiti putem sajta ili Facebooka o tome šta je program audicije, monolog, recitacija, imitacija, već je svake godine isto. Nije to tako ništa strašno, već svi znaju, ali svake godine otprilike po 100-120 članova novih. Izuzetno talentovane mlade dece, da. Pa tako je. Meni je Dadov ostao jedna netaknuta oaza gde mladi prosto sa ulice mogu da uđu i da usmere svoje interesovanje, pronađu možda neko zanimanje koje im se sviđa, a veštine koje nauče u pozorištu Dadov mogu iskoristiti i u drugim profilima obrazovanja. Dakle, ima nade za današnje tinejdžere. Ja kao roditelj ponekad se i pokolebam. Kako publika reaguje? Ko su ti mladi ljudi koji dolaze kod vas? Kako to izgleda raditi sa njima? Pa izgleda naporno je, ali je i lepo, zato što su rezultati vidljivi. Kad vam neka deca odrastu u pozorištu Dadov, tako dođu, eto baš moram da pomenem, Jelenu Blagojević koja je došla u Dadov sa 7 godina. Danas je 8. razred i u sredu će biti uručena nagrada Ružica Sokić za omladinsko pozorišno stvaralaštvo. Ona je odigrala preko 190 predstava u Beogradu u različitim pozorištima. Znači, reditelji su je vidjeli i vodili. Eto, upravo tako dete će biti primer i bit će nagrađeno u sredu. Nagradit će fondacija Ružica Sokić. Sjajno. Evo da pomenemo, danas je Međunarodni dan ljudskih prava. Politika piše, najugroženiji Romi, žene i osobe sa invaliditetom. Čini se, barem meni, ako mogu da budem lična, da smo poslednjih godina više brinuli o pravima migranata, ljudi koji su prolazili kroz našu zemlju, a da smo na neki način možda ova neka naša prava previdjeli. Nekako da nismo sredili svoje dvorište. Pa jeste, imam taj utisak i evo sad, kažu, pozorište mora da tretira aktuelne teme i da odgovara, da živi u vremenu i prostoru. Međutim, da, više se nažalost bavimo pravima drugih, a svoje dvorište nismo pospremili nekako. Znači da počnemo samih sebe, odnosno svoje kuće. Pa tako je. Da, kažu, u politika kaže žene osobe sa invaliditetom, u poslednje vreme smo i zapljusnuti talasom strašnih zločina porodičnih i onda se ovako laički zapitamo, pa ko su ti ljudi? U stvari to su ljudi oko nas. Da li zaista niko nije mogao da
prijavi, da na neki način jednostavno se registruje i nečija bolest i nečije nasilničko ponašanje. Maltretiranje jeste. Kaže, evo ovde je Suzana Paunović. Naredne godine država će obezbediti subvencije poslodavcima koji žele da zaposle žrtve porodičnog nasilja i trgovine ljudima. To Politika piše na 7. strani. Rubrika je Društvo. To je u vezi s ovim tekstom, Alba, što si pročitala na vezi. Sinoć u Beogradu. Evo, rubrika U politici. To je niz programa. U temi sa Vladanovom profesijom. Ja sam našla u Blicu. Rejte Igor Marković o bogatoj karijeri, tako je njegov intervju. Ne prihvatam da je ovo kraj. U Jugoslovenskoj kinoteci četvrtak uveče održane promocije fotomonografije Nacionalna klasa, igrani film Igora Markovića koji je priredila vizualna umetnica Maja Medić. Blic, Kultura, 26. strana. Da, mi smo čak i igrali Nacionalnu klasu u pozorištu Dadov u režiji Ane Gligorović i za tu priliku nam je Goran dao, ustupio prava na scenariju i zaista jedan veliki umetnik, veliki džentlmen. I jedna sjajna glumica u Blicu, intervju Anica Dobra, samo ljubav može da izleči svet. Ona kaže, svako je odgovoran za sebe i za svoje limite. Ona je naravno sagovornik povodom predstave Hipnoza jedne ljubavi Duška Kovačevića u Zvezdara teatru. Pa, ja se uvijek obradujem kada se obrate glumci i kada su nove predstave, zato što nekako, mislim da smo toliko opterećeni glupostima i da smo toliko nam se neke nebitne stvari zaokupiraju nam pažnju, da ja prosto, da mislim da se pametan svet negde povukao i neće da se meša u to, a mislim da je pogrešno. Ne želi da se troši, što bi se rekao. Da, neće da se troši, a meni je to uvijek nekako drago da se pravi ljudi, intelektualci obrate i da kažu nešto pametno. To jeste, mada je u suštini i pametniji ukoliko nemate nešto pametno da kažete, baš onda ne bi trebalo mi da kažete. Bolje da ćuti. Mislim, bolje da ćuti. Zaista, mislim... Da, evo Kovačević, Srpski telegraf. Kovačević, moji potomci će gledati i čitati moje komade na engleskom kada postanemo nacionalna manjina u Srbiji, upozorava kultni pisac, to je pod naslov, strana 19, kultura. Priča, odnosno razgovora teče o tome kako veliki broj naših mladih kreće, kaže, oni koji treba da žive u našim kućama, već su spakovani i spremni da krenu. Možda smo i mi tome doprineli svojim činjenjem ili nečinjenjem. Upravo. Ja to mislim neko, možda sam ostrašen, ali znate, moj rođeni brat je u Šangaju, moj brat od tetke je u Moskvi, prosto od petorice braće, trojica je ostalo u Srbiji, a dvojica su se ocelilo. Kina je sledeća destinacija u kojoj je vrlo... Upravo, ljudi gledaju... Dobra za poslove, za saradnju, za ostvarivanje nekih sasvim pristojnih prihoda. Mnogo ljudi koji su otišli. Zemlja u ekspanziji, njihova privreda je u ekspanziji, oni se trude i bore. Iako je daleko, opet je... Jeste, jako je daleko i nije baš laka za komunikaciju sa Evropom, ali... Ja mislim da je zemlja u kojoj će uskoro svi želiti da odu. Dobro, imate braću tamo i... Imate televiziju tamo. Sjajno, vi ste srećan čovek. Evo, naš sagovornik takođe, istoričan Dejan Ristić, koji često gostuje kod nas u prelistavanju, danas večernjim novostima kaže da je Adolf Hitler lično naredio spaljivanje biblioteke na Kosančićevom vencu do temelja. Koliko mi pamtimo ovakve stvari, koliko vodimo računa o svojoj kulturnoj baštini, evo, možemo to da povežemo i sa vašom novom predstavom, koliko pamtimo naše istorijske ličnosti, koliko znamo o svojoj istoriji? Ja mislim jako malo. Mislim da smo zapostavili uopšte istoriju i da je Beograd i Srbija toliko puna priča, da nam uopšte ne trebaju uvozne priče o evropskim kraljevskim porodicama, o drugim kulturama, već da, ono što sam rekao, u svom dvorištu imamo mnogo zanimljivo. Upravo o tome će biti jedna predstava koju radimo za 16. april, povodom 150 godina od izlaska turskih vlasti
iz grada Beograda, da. Upravo je priča o knezu Mihajlu Obrenoviću, koji je tako jedna svetla ličnost za Srbiju i za grad Beograd. Ja stvarno nemam reči. Pa čovjek koji je otvorio pozorište, doneo urbanističke planove, potpuno Beograd okrenuo ka Evropi i to pre 150 godina. Samo još komentar, ne znam da si pročitala, Alba, ovaj deo gde Dejan Rihmić kaže nikada nije pokrenut zahtev za eventualnu ratnu odštetu zbog spaljivanja nacionalnog blaga, odnosno fonda. Nažalost, to nije samo... Na biblioteku, na Kosančićevom venču. Nije samo slučaj njegovom bibliotekom. Najnovija knjiga gde praktično donosi najnovije informacije. Pa, upravo, ja mislim da ima i, kažem, opet i svetlih primjera kod nas, kao što je Dejan Ristić, da se upravo bavi tim stvarima. Redko ko se bavi uopšte prvo zaštitom nacionalnog, kažem, ne blaga, nego baštine. To je potpuno zapostavljeno. Nažalost, jesu. Potpuno, nekako zaboravljeno, ne znam. Pa to je ona moja priča, imam utisak da se bavimo malo više nekim nebitnim stvarima, a da prosto nešto bitno prolazi. Prolazi pored nas. Dakle, vodimo računa. Često se kaže, kada je kultura u pitanju, nema se novca. U Dadovu uvek ima interesantnih predstava. Da li je to tako ili je možda kvalitet rezultat nekih loših procena samih umetnika? Pa znate šta, nema se novca. Mislim, niko nema para u Srbiji danas, koga god da pitate. Šta to znači? Mislim, nemaju ti novac, ne znači ne raditi svoj posao dobro. I najbolje što možete da ga uradite. Tako da, mislim, evo, mi radimo premijere, imamo, to ne znači da predstave trebaju biti loše zbog toga. Predstava nasilja rasprodata tokom decembra meseca. I januara. Znači, mi već i predstava nasilje Kohana Mladenovića, koji je po tekstu Dimitrija Kohanova, koji se upravo tiče današnjeg dana, znači, pitanju je vršnjačko nasilje i diskriminacija, zaista predstava koja je oborila sve rekorde u gledanosti. Kada smo kod finansijskih sredstava, nije tačno da nemamo baš finansijska sredstva. Više od 15.000 ljudi na zvaničnom otvaranju zimske sezone na Kopaoniku. Da, tako je. Mislim, iako je to produženi vikend, ali 15.000, to je zaista brojka. Šestodnevnog ski pasa za odrasle kreće se od 13.370 do 14.830. Za šestodnevnu ski kartu za decu treba izdvojiti od 8.000, znači blizu 9.000 do blizu 10.000. A i putarine skuplje od ponedeljka. Isto večernje novosti na strani 7 ekonomija. Vozači će putarinu od Beograda do Makedonije u makedonske granice od ponedeljka plaćati 70 dinara više, jer počinje sa radom na naplatna rampa Preševo. Znači umjesto 920, či oko 1990. A još jedna informacija donosi novosti da će putarina od ovim novim delom autoputa od Ljiga do Preljine koštati 800 dinara, ali za autobuse i kamione. A na nove naplatne rampi u Preševu očekuje, aha, dobro, to je sad drugi deo, dobro, ako se isključi u taku, moći da plati 400 dinara. Ovo se odnosi na autobuse i kamione, ali ne vidim za automobile koliko će da košti. Tu nešto nisu naveli. Nemamo automobili, neće ići na zimu. Ali će se ići autobusom, svejedno, ono će karte da poskupi. Dobro, pa snaći će se nekako. Ako nabavim novac za zimovanje, onda će se snaći... Rećemo Dadom na predstavu, ja mislim da je to najpovetnije. Tako da, evo da pomenimo da je danas beleže novine sve da je Kirk Douglas proslavio 100. rođendan, a da je Mick Jagger dobio sina u 73. Eto, čestitke za obojicu i predlažem da se vratimo u Beograd. Pošto spremamo se za praznike, grad je već uveliko okićen i čini se, evo malo čas kad smo razgovarali pre ulaska u studio, da smo svi poranili, gotovo svaka kuća je već okitila jelku. Spremamo se, kako se vi pripremate za praznike, već ste čuli da ko će nastupati u Beogradu. Ja sam čuo, ali ja to toliko ignorišem do poslednjeg trenutka, da mene ta predpraznična groznica toliko uznemiri, da ja uopšte ne mogu da... Znači, već dva meseca slušam gde ćeš za novu godinu, šta ste planirali. A mene to toliko unervozi, zašto imam toliko posla do nove godine, da ja uopšte ne mogu da razmišljam u tom trenutku. To jeste problem, zato što prezaposleni ili previše opterećeni ljudi koji zaista moraju sve da završe do kraja decembra,
toliko se umore da više ne poželi da prespavaju tu novogodišnju noć. Da. A nekako i ovo kićenje grada koje je ranije u odnosu na prošle godine. Dobro, to je sve zbog atmosfere. Da, nateralo je sve nas da požurimo i malo i da na vreme okitimo. Da, naša deca. Samo poslog uđeš, onda onako vidiš ogromnu jelku, pa onda sve slatkiše u obliku Deda Mraza i tako neki. Da, ali zaista lepo izgleda i sinoć sam bila Trg Nikole Pašića, onda zaista mališani se tome raduju i onda možemo se i mi malo posjetiti kad smo bili mali. Sad čekamo samo taj sneg da dođe i onda... Da, malo, da, čekamo. I zimsko je onako romantično. Dakle, klikneš se na otvoreno, mislim to. Da. Evo i ta Šmajden, ponovo stadion, dobije klizalište. Lepo. Da vas pitamo još, evo sad nova godina, dakle ne znate gde ćete, ne znamo ni mi, vidjet ćemo kakvi će biti program i šta će sve biti u Beogradu. Čuli smo ko će nastupati, osim ovde u centru grada, odnosno na Bini kod Skupštine, biće i na Novom Beogradu ispred Merkatora, dakle na Zemunu, na više lokacije u gradu i pretpostavljamo da će biti dobar provod, očekuje se više od 100.000 gostiju i turista u Beogradu, hoteli će biti puni, evo, radujemo se tome. Tako je. Neka bude. Kako vi ocenjujete Beograd kao svetsku metropolu? Pretpostavljam da pratite i druga kulturna dešavanja i... Pa i kako ocenjujem? Pa mislim... Ne znam sam vam da šta bi to rekao. Da, U odnosu na druge metropole, kako su iskustva, uopšte izlazak, doček, kako se osjećaju turisti u Beogradu, šta vam kažu vaši prijatelji? Mi smo kao pozorište Lado 2012. radili doček ispred Skupštine, kao izvršni producenti i mogu da kažem da je apsolutno rame uz rame Beograd sa svim svetskim metropolama, apsolutno. Ja mislim, jedino možemo samo da zavidimo na bogatijem vatrometu u Sidneju, ali što se tiče programa i atmosfere, apsolutno nije slučajno što Beograd zovu grad provoda. Atmosfera, dobar provod i opšte taj štimung pre i za vreme praznika, pa čak i posle, nekoliko dana, mi se to nekako... Lepo je da proslavljamo. Pa da, ćemo slaviti naredni dva meseca. Pre nove godine, pre Sveti Nikola, pa kad... To kad krene, da, upravo tako, da ide do Jovandana tamo posle toga. Nek se slavi, to je mnogo lepše nego da je nešto drugo. Onda ispeti Sava. Da. Vedat ćemo mi do kraja januara. Preda će ti bi i u februaru. Sve predstave. Da se vratimo sad na Dadov. Dakle, rekli ste nova predstava, obeležit ćete i 16. aprila. Jedan jubilej. Šta je to, kakvi su planovi? Već kraj godine, kako ocenjujete u 2016. kako ćete u 2017. Da li ćete imati novca za sve to što ste planirali? Pa, nama nije kraj godine. 27. decembra je nama dan pozorišta i mi ćemo imati premijeru predstave Triptih za tinejdžera po tekstu Strahinje Mađarevića. Eto, za primer drugim pozorištima, angažovali smo tri mlada reditelja sa Fakulteta dramskih umetnosti i oni će izrežirati svaku po jednu priču i tako ćemo proslaviti 58 godina pozorišta Dadov. Bližimo se i 60 godina. Mislim da sledeća godina će proći u znaku našeg truda da dobijemo rekonstruisanu zgradu za 60 godina Dadova. Znači, to su... Lep rođendanski poklon. Mi ćemo struiti da se to... Lep rođendanski poklon. Evo kaže, klizanje na trgu, ja mislim da smo mi pri samom kraju, samo da kažem da je se juče počelo poslednje ledene ploče na platovu ispred Doma sindikata. I klizalište će biti otvoreno 20. decembra. Divne crvene kugle na trgu, ukrešeno je sve, tako da nadam se da će mališani uživati, a i mi u šetnji gradom. Tako, a vama, Vladane, hvala što ste bili sa nama. Želimo vam sve najbolje u ovoj 2017. da lepo obeležite svoj, odnosno rođendan pozorišta i naravno da sve bude onako kako vi želite. Hvala na gostovanju, na izvanrednom vremenu, hvala Alba na divnom izboru i tebi na gostovanju, hvala i vama i naravno gledajte nas u repriznom terminu.